d'éminentes personnalités françaises, la France soutient cette perspective, qui s'est éclaircie grâce à des choix politiques courageux. L'aboutissement d'un processus engagé dès l'indépendance, qui a déjà connu de nombreuses étapes, telles l'intégration. Dozvolite mi srdačno da vas pozdravim i da vi posakam iskreno dobro je vedela naša zemlja i da vi posakam mnogo uspeh u izvršavanju ova moćna, odgovorna i važna funkcija. Ovom prigoda bih sada da izreknem ogromne počinje za makedonsko-francuskih odnosi i za plodna razpravljanja koja se okreću u mnogo oblasti od zajednog interesa, bazirana na tradicionalno prijateljstvo i međusobno razvijanje. Vodeni od misla da svi drugi treba da imati jednaki prava i da bi odgovorili na svoja istorija, identitet i počituvanje, da lokalna situacijna odnosti, poštovati od kulturata, obrazovanje, nauka, lokalna samouprava. Počitva ambasada je Bog dan, na kraju razvalite